Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da testiramo ova dva titana ljudi, znači najnovijeg TV mena i najnovijeg speaker mena. Vidjet ćemo ko je jači, tako da hajde mogu da krenu da se bore. Testirat ćemo mi još mnogo tih titana, ali hajmo za sam početak da vidimo ova dva titana. Ko je jači od ova dva titana? Pišite mi dole u komentarima šta vi mislite, da je, ko je jači u stvari. TV titan ili speakerman titan, a mi hajde da gledamo ovu borbu. Au, brate, mili, već je krenulo. Gle. Lele, koji efekti, ljudi, ja ne znam, ja ne vidim ništa. Okej, au, speakerman se povlači. Okej, ova borba je neverovatna, ljudi, bore se njih dvojica. Oni su inače prijatelji, ali danas moramo da testiramo njihovu snagu i da vidimo ko je jači. Lele, ala, laguje igrica, ljudi, ovo je nenormalno. Gledajte šta se dešava ovde. Lele. Ovo, zaglavili su se. Ladno su se zaglavili, ljudi. Ladno su se zaglavili, trebamo da ih odglavimo malo. Zašto ne mogu? Okej, evo, odglavio sam ih. I borba i dalje teče, ljudi. Ovo će bude jako, jako duga borba. Tako da vidimo se kad se nešto bude desilo. Ljudi, ovo i dalje traje. O, titan je poraso. Gle, titan je... A ne, umro je. Pobedio je Speakerman Titan! Znači, Speakerman Titan je jači od TV Titana. Eto, sad ste videli, a sada idemo na sledeći test. Ljudi, ajde sada vidimo Sunđer Bob robota, to je Sunđer Bob Titana protiv TV Titana. Hajde baš da vidimo ko je odavde jači. Ko će da izađe kao pobednik? Ja mislim da će... TV Man je bez problema uništio Sunđer Bob Titana, pa normalno. Ajde sad da vidimo tri Titana protiv Drill Man Titana. Ovo nije najjači Drill Man, ovo nije ni onaj običan, ovo je neki poseban druga neka verzija Drill Mana. Tako da vidjet ćemo kako će onda se izbori sa tri Titanom koji voli baš da igra. Ajde da vidimo borbu, krenula je borba, lele. I ova borba je puna efekata, tako da očekujte malo veći lag, izvinite zbog toga, ali takva, takve su ove borbe, pune lagova, okej? Lele. Drillman Titan se zaglavio, Drillman Titan se zaglavio. I zato je izgubio borbu. Sa ove strane imamo TV Mana koji je... drugačiji, jer ako malo bolje pogledate, on je u stvari Da Fuk Boom, kreator Skibidi Toileta. I on će da se bori protiv ovog Skibidi Toilet lobanje. Ove Skibidi Toilet lobanje. Tako da ajde vidimo ko će da pobedi. I borba je krenula, da vidimo šta će Da Fuk Boom. Lele, ušao u njega, nije ušao u njega. Okej, bore se, ne znam šta se dešava, lele, neke... Ou, Da Fuk Boom ga je uništio, pogledajte ga. Gle šta mu je uradio, napravio je statuu od njega, ladno. A jel će da preživi ovog ukletog speakermana, lele, što se čuje čudno. Ou, opet je Da Fuk Boom pobedio. Ajde da vidimo kolike su njegove granice i da vidimo koliko može da istrpi, lele, gledajte, ušao sam u njegu. Ukleti G-Man protiv Da Fuk Booma. Ova borba će verovatno malo duže da traje, ne verujem da će Da Fuk Boom toliko brzo da uništi ovog G-Mana. Ali, svašta može da se desi. Možda i ovaj ukleti G-Man uništi Da Fuk Booma. Da vidimo kako se on drži. On se i dalje bori, pogledajte ga. Ok, moramo malo da se udaljimo jer dosta laguje kad smo blizu njih. Tako da, ova borba i dalje traje. Tako da vidimo se ljudi kad se nešto desi u ovoj borbi. Još su živi obojica. Znamo da je ovaj G-Man dosta jak. Ali vidjet ćemo ko će da bude jači. I to je to, Da Fuk Boom je pobedio. Uništio je ovog ukletog G-Mana. Pogledajte ovo, gledaj, ima rupu ovde. Lele, prošao sam mu kroz oko. Gde je Da Fuk Boom? On i dalje hoda normalno. Speakerman, lele. Speakerman protiv Da Fuk Booma. Ajde da vidimo Speakerman da li je dovoljno jak za ovo. I, skočio. O, uništen je i Speakerman, pa niko ne može da se suprotstavi Da Fuk Boomu, ladno. Skibidi Toilet biljka je umrla iste sekunde, kao što ste videli, ne. Ovo izgleda definitivno najjači, ali da li je jači od Astor Skibidi Toileta? Astor Skibidi Toilet je nepobediv. Ne znam, nisam vidio nikoga koji je pobedio
Astro skibidi toilet, ali on ne može da ga stigne, gle. Ne može da ga stigne, on samo stoji. Izgleda da je Astro skibidi toilet jači od ovog da fuk buma. Brate, mili, nisam očekivao da fuk bum ne može da ga stigne sa udarcima zato što ovaj leti. Lele, brate, nisam očekivao ovo. Mislio sam da će da ga uništi iste sekunde, ali ipak to nije istina. Također, niko od njih ne umire isto, tako da možda će ova borba zauvek i da traje. Lele, Astro Skibidi Toilet je uništio da fuk buma, ljudi! Mrtav je! Lele, brate, mili, Astro Skibidi Toilet je bukvalno nezaustavljiv. Ali znate šta može da ga uništi? Moj jedan udarac, gledo, gotov je. Astro je mrtav. E, tako ti treba kad ubijaš ovog da fuk buma. Gle. To stvarno da fuk bum. Jeste stvarno, bukvalno jeste. Da, mrtav je. Lele, brate, nisam očekivao da će ovako da se završi. Mislio sam da će da fuk bum da ga uništi, ali nije mogao da ga stigne sa udarcima. E, sada, ljudi, ide najteža borba. Da fuk bum protiv ovog ovde speakermana, najjačeg, najupgradovanijeg, koji je pobedio TV mana. Tako da, hajde vidimo ko će sada pobedi. Iskreno mislim da će da fuk bum, nekako mi on deluje jače od ovog ovde speakerman titana, ali vidjet ćemo. Okej, borba je krenula, ljudi, krenula je borba, puna efekta, lele, šta se dešava, moramo da se udaljimo malo, apsolutno ništa ne vidim. Okej, lele, kakve su ovo eksplozije koji će... Jel to odmah umro? Ladno je... Uništio je da fuk buma odmah, jel ste vidjeli ovo? Ovaj speakerman titan je neverovatno jak. Okej, imamo još jednog kameraman titana koji je skroz novi, skroz čudan. I hajde da vidimo da li može da se... Da li može da pobedi ovog speakermana? Sumljam, ali hajde da vidimo. Kren... O, oni se ne bore. Okej, sad se bore, ljudi. Sad se bore i hajde da vidimo ko će da pobedi... Naravno. Naravno da će ovaj speakerman titan da pobedi apsolutno sve titane i sve neprijatelje. Ne znam za Astro Skibidi Toileta. Ništa, ljudi, ovdje ću ja da završim video. Pišite mi dole u komentarima koje titane, koja stvorenja biste voleli da vidite protiv ovog speakerman titana. Pišite mi dole, ja ću da vidim komentare i onda ćemo da stavimo ta stvorenja da se bore protiv ovog titana i hajde da nađemo nekog ko može da uništi ovog speakerman titana. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!